Eto, dragi naši, dobrodošli. Eto, kao što znate, i što smo više puta najavljivali u našim videima, danas je ponedeljak 23. 9. Mali še ide malo kod bake, malo ćemo ga prešetati, a mi na večer idemo, znači, na zaručnički tečaj koja je u Novom Zagrebu. A u međuvremenu ćemo posjetiti jedan restoran, gdje će se posle našeg vjenčanja ipak održati večera. Da, ipak će se održati večera, naravno. U tom restoranu sam ja bio više puta i mogu vam reći da je restoran super. Nećemo uzimati platu kao platu, nećemo najvjerojatnije uzeti kompletan menu. Budemo vidjeli, možda bude i plata. Moramo vidjeti sa voditeljicom smjene što nam njihov restoran nudi. Znači, ono najbolje što je i što bi nam ona preporučila, što bi recimo za svoje uzimamo, ali tako možemo i onda za svoje. Tako da, tako da, o tome se radi. Danas je lijepi sunčan dan, što vidite, i da nas nije vruće, lijepo je, provjetreno je. A onda mi imamo dobrih danas 5 dana, znači petak to sve završava. Dobit ćemo priznanje da smo položili to. Eto, i dalje ćete vidjeti sve da vam sve ne odokrivam. Nema smisla, nećete jer je ovakve. Neće vam to biti interesantno gledat, znači vremena ima za sve. I tako, čekaj da vam smanjim buku. Joj, a gdje je sve to? Tu je. Eto, tako da znam. O čemu pričati? To vjerojatno nećemo puno nikog voditi šta na tečaj radimo. Da, nećemo, da reći ćemo samo, proći ćemo kroz to brzinski, nećemo prepričavati, to nije do nas, to je do crkve, to se inače ne priča, nek svako, samo ćemo reći ukratko vi šta smo odgovarali, ali nećemo sve pričati, tako da imate svaki dan, znači snimamo svaki dan odlazak na tečaj, eto, to će biti jedna velika nama uspomena i na kanalu i u privatnom životu. I da, eto, što se tiče zahvalnica, vidio sam jučer vaše komentare koje ste vi izrazili. Mislim, ajmo reći iskreno, mi smo ljudi koji su trebali biti pozvani, zvali smo ih telefonom ili gotovo. Znači, točno znamo koliko će ljudi biti, sve koliko šta. A pozivnicu, eto, nismo radili, ali manje više otišla je elektronika naprijed i to vam se sad može preko vašeg YouTube-a, Facebooka, Instagrama, pa čak neko može si napraviti zahvalnice preko WhatsAppa, znači, tako da to nismo razmišljali. Naša krsna kuma od Ivana je bila to predložila. Naravno, mene se nije pitala, ali dobro, ja ću to odraditi u svom štihu. Dakle, je to što ona inzistira. I to je to. Datum svadbe i crkvu i restoran ne odokrivamo javnosti, zato jer to mora biti privatno, to ćete vidjeti slike gdje smo, šta, gdje smo bili, kako je to sve izgledalo, jer, eto, zašto? Zato što imamo takve neke osobe koje se petljaju tuđe živote i prave se dosta pametno. A sada idemo dalje. Kao što smo rekli, eto, Maleš ide kod bake. Mi idemo do restorana, lijepi dan, možemo kod bake nešto prizalogaj,
Malo ćemo, malo. A što se tiče zahvalnice i pozivnice, sam je fotograf. Jednom prilikom rekao suprugu, ja nisam tad bila prisutna s njim. On ga od ranije poznaje. Pa ovoga, da se to sad po novom radi i putem QR koda. Da. Makar sve manje više radimo preko QR koda, isto koji mi što imamo na našim podsjetnicama. Mi smo naše podsjetnice zapravo htjeli upotrijebiti kao zahvalnice i pozivnice i zahvalnice. Dakle, dobro, da, ali... Ali dobro. Pa sam mi kaže, sam je, ko ti je predložio? Pa jedan put robi, jedan put robi, jedan put mi je ognjen na našu u Zadanci bio. Za sliku, da uzmemo onu sliku od krštenja, šta je. Da, ali eto mi bi za sad svi počet, kao da djete to nemam. Ja se više protiv toga borit neću, ali već. Mi moramo svi shvatiti jako dobro da mi djete imamo i ne mremo djete sad prikrivati. Znači djete svugdje sudjeluje. Kako god, a to što neki ne razumiju, to je njihov način priče. Ne, ali ljudi misle pošto je to kao naš dan. A je, naš dan, ali to ti je isto ko da, ne znam. Što mene se dočito mi ne znam. Ali dobro, ja ću mi to napraviti, pa kad neko bude prigovorio. A pazi, a svećenik zna da ne bude. Svi znamo da imamo djete. Isto koji ovaj kaj je stao na zebra. A zna da je zebra. Mogu je stati na drugu stranu. Tako da kažem. Svi znamo da imamo djete, da ne imamo djete na putu. Sve skupa. Ali gledaj, ljudi ti se tako pronađu. I što sad da im vališ? Ljudi ti se tako pronađu i misle sad da su uhvatili Boga za bravo. To su neki parovi, gle, svaki par je različit. Neko se drži braka, pa radi brak u braku djecu, neko hoće prije, neko, znaš, Bog je dao nama svima da mi odlučimo kako ćemo živjeti i to sve, ali bitno da smo mi svi skupa zajedno sretni. Isto kao što smo ja i ti sretni i volimo se i pomažemo se i sve. Tako i to, to ti je sve od para do para. Znači, tako da kažem. I to je to. Znači, to ne možemo. Ti imaš mnogo parova koji recimo imaju ohoho djece. Ne znam, to ih žive u darekama, njima je to ok. Ne žive uopće, ali eto ti zakon. Jesu proglasili zakon. Ti ako si već 2 godine, u vezi ne bi. Veda 3 godine, kužiš, ti si već zakonski u braku, samo nemaš papira. A sve možeš naslijediti poslije. A poslije njegova ili njezine smrti. Znači, i da ne da se ne udarimo ženimo ili nešto, ti nakon moje smrti imaš pravo na moj stan, na sve stvari koje sam imao, dobro, mirovina se gasi. To je jedino. Ali ovo sve kad sam ja... Kaj... Ali mirovina se isto gasi, jer je samo tvoja. Mislim, to je taj zakon. Puno si mi sad uplatila. Ja ne znam što se s njim dešava. Pa, ako je osobna invalidnina? Da, ne znam kaj ja to nagasio ili ne, to ne znam, stvarno. Zato još nikad nisam čuo takav slučaj da je nekome ostao. Niti da se gasio, pa... Po svem pitanju možda da, možda da, možda ne, ali... Ja mislim da mi nekako... Logika mi govori da je nekako nenasjedno, to dobra, je... Dobro, oni... Da, ja mislim da postoji čak, ne znam, kažem, možda postoji čak i zakon da dobiješ ti da od toga se, recimo, uzdržava djete, ne znam, gle. Puno si me sad zapatila, ne znam, jel se gasi ili ostaje, ne znam.
Tako da kaže. Ali to je tako. Isto kao što se iz radne kodne za računa i računao dječji doplatak. Da, dobro, da, samo tako. Ne, sad ići dobro, tako je. Ja, ali gle, a meni malo je retardirano isto to i sa vrtićem. Znači ti ako radiš imaš pravo. Zašto ti imala prava? Prednost. Prednost, pravo da. Imamo svi. Ako je pravo, njima je prednost. A zašto bi ti imala koja radi prednost? Ne, zato što nemaju kome, iako nemaju kome osnovati. Ali a šta onda sa tom djecom? Kako ih civilizirati? Znači onda naš sin, naša buduća beba osuđena na nazvu. Mislim, meni nije problem, ja njih mogu voditi u park da se oni igraju s drugom djecom i da se igraju pješćaniku, ljuljaju na ljuljačkama. Meni nije to problem, okej, okay, vodi, igraj se. Što? Ja ću biti hladu i naravno, bit ćeš mi pod nadzorom, gledat ću vizi, hodat ću oko tebe da vidim jesi okej, okay, da ne padne i da ne lupiš glavicom, da on, da ti guram kako ti ono rekao desna ruka. Služiš, mislim da bi i roditelji koji nisu zaposleni, koji su nezaposleni, da bi im trebala država malo pripomoć da se i oni stave u takvu. Znaš, on treba. Jel drugačije ti kažeš? Da, oni računaju valjda koji smo nezaposleni čuvamo, ali da imamo baku servis. Da, ali gledaš sad da bi on od svojeg vršnjaka prije progovorio ili nešto to, drugo. To je rekla i Ljerka. On će ako ne progovori, pokrene u vrtić, on će u vrtiću sigurno progovoriti. Da. Znaš, ali će vidjeti, aha, on... Da limitira djecu. Da. Ili ako ne prohode do vrtića, on će u vrtiće sigurno prohodat, jer gleda kako drugi rade. Da. I to je veliki minus. Recimo, tu bi trebao centar stvar odraditi. Tu bi on trebao biti poželjan. Da neko to dijete malo pogura, a ne? Da oni... Zato što neko je napravio nekakvu prijavu, da oni dolaze po prijavu, pitaj Boga kaj sve, ne, služiš, a ovdje bi treba biti centar pogađa. To je, što bi rekli slastičari, to je mascarpone. Da, tako da ono. Da. Ja sam osjećao kuda sam pojela 5 kila nečega, a nisam čuo ništa pojela. Kad se ne puhano, nekom ko se čuo. Što mi ne zgadlja, pa će ono da. Pazio, ako mi bude obiteljska odobrena mirovina, ako bude, ali to još nisam ni pozvana na testiranje, sad kad se poklopi jedno i drugo, i naknada za zaposlenje i ovo. Kaj to ima veze? Tako da ono. Uvijek mi je neko ukljeno. A čuj. To ti je držao. Znači. Ono je tiho niko zimu za zaparka. Ne jebi. To je moj. To je tako. To je. Ne mreš ti protiv zakona. Ne,
No, i nikog da odete za to ne želim. Na zavodu za zapošljavanje. Ajde, budemo sutra, ja ćemo pozdrav. I sutra ćemo. Zajedno. Možda ćemo malo se, pa ćemo ga pustiti da prga prošetati i vidjeti. Kaj, baka, je da vidi da je telefon dobro? Ne, opet. Pa ne znam, vidjet. Moram malo ga ostaviti da odemo u taj restoran. Da vidimo šta ćemo tamo riješiti. To ti je tak, jak ja, Boże. Kaj je bilo? Šta si slučao? Kaj je bilo? Ja, ja. Pazamo baš na sliče sunce u oči. Ajmo. Ovo je napadno, leđe više izmolje nego... Pa znam, jedan. Ja hodam. Ajde, da. Da, da. Znam, pa ono kad ti počne suziti oči, pa kad ovo, pa kad ono... Ja. Istina, istina, da. Pa ti suze oči, pa moraš recimo ići negdje u grad, nešto obaviti. Naime, dok sam išao u srednjak. Ja, ali, znači dok sam bio u srednji školu, ono, školu, ma kak je ovo. I kad sam ja prošao onaj park, pa samo ovdje dam. Hej. Da, ik heb hem nog steeds niet kunnen vinden, maar ik heb er wel een ander gevonden. Oh no, samen had je dan. Plus. Dat is nou. Crkvi, crkva, zvon. Da. Tak je. Veliki napad da ne milo se. Uf, da. Ne, to više ono, to sam se sad obratila na komentare, umorna, tužna. Ni umorna, ni tužna, nego... Alergija. Nego izvorina od alergije. Znaš šta ću ti ja reći? Nisi ti tužna i umorna, nego ta alergija se uzi i zabija i to je ono. Da, te na ipci, to je to. To je
ako na našem području ambrozije ima da boli glavu. Ma da. A malo, malo pa je visoka koncentracija i ne možeš u to griješiti. Pa to je zato što smo među gradama, da smo mi recimo u Slavoni ili negdje gdje je otvoreno, gdje bi to vjetar pod puho, to je druga priča. Evo, Ljube, taj će tebi tvoj super kupi za kvar, gledam. Da, da, da. Vidiš, ima registraciju. Onda si ravnopravno promet. Da. Sad, da ću se kupi. Tako da. A imaš peluda svugdje, bilo u bilo kojem gradu imaš peluda, ne znam ko je to sadio. A to ti, to, to ti samo izrasta. Ali makar to, to je možda stiglo iz Azije, iz Amerike, otkud ovi labudovi idu, golubovi. I to sve, a njih nema preko zimi. Oni ti to donese na, na perju, na nogama, na, na svačemu se to donese. Ja sam ti bio jedne godine na predavanju u Zološki. Kad je nama lik objašnjavao kako je došlo do korova i do kog svega. Kaže, naša zemlja kao zemlja nije korov, jer je zemlja. A kaže, korov dolazi najviše zato je labudovi, kad je visoko lete, i tako je gore drugačija atmosfera od ove zemljene. Njima to samo da, da mali tučak padne, bilo gdje. On se po, po zraku razgradi i padne na, na zemlju da ga mi uopće ne vidimo. I za jedno 5-6... Da, i po izmetu. Da, 5-6 mjeseci nešto se desi, nešto izraste. Tako da koliko god mi bili svjesni i, i čistili korov i to, moramo biti svjesni da će to uvijek tako biti. Ti možeš od sebi očistiti dvorište, to se ja za, ne znam, godinu, dve, pa počeš doći na isto. Tako da, o tome se radi. To je baš bilo, ne znam, povodom ulazak u proljeće, šta je to bilo, kako sam se ja našao u Zološkom, jesam ja s nekim bio u Zološku. Šta, ne znam, ali znam da je, da, da sam baš slušao to. Ne. Tako da ovdje. Ja ne znam što bi ti neki više rekao. Eto, ja pa. Šta da ja sad snimam? Šta da ja sad snimam? On pao. Ja. Poklada. Da. Pala, pala. Sad lijepo kad dođem do bake, možda ću nastaviti pavanje, a možda ću malo da namiti. Da, vidjet ću. Tako mi bude, da. Tako, tako da... Kako budem još položen? Da. Možda ja babi malo zapjevam jednu pjesmu. Ma pametan naš se, nema tu. Zna on sve. Samo ja se malo pravim tupko, pa onda neko roditelji razmišlja. Moram im malo raditi na... A čuj, takva si djeca, ne možeš tu promijeniti stvar. Ne možeš. To su djeca, ne možeš ti. To što ova dole ispod nas ne, ne razumije, nego se ona pravi pametno.
i radi probleme, ali ne, nije svjesna da će sama sebi problem navući. Nije svjesna. No. Ja kažem, meni nikako nije jasno da neko može tako živjeti. Meni to nikako nije. I onda ti čekaš da će ti neko u životu pomoći. Neće. Neće pomoći. Ne možeš ti biti s nekim dobar samo iz materializma. To je recimo isto da sam si ja dobar, ne znam, sa kumovima, zato jer će mi dati recimo za poklon, za svadbu, ne znam, novce, ne znam, nešto jako vrijedno i ja sam si dobar zato jer sam me podmislio. Ne, ja ću biti čovjek, ja ću biti i dalje s njima dobar, pa čak i da niš ne da ide. Samo da dođe da kaže, eto mi smo kumovi, to je to, ja, mi smo Bogi, zapravo moje subruge, pomogli sa vjenčanicom i sa haljinom. Užiš. Tako da. Tako. Tako će nas možda. Šta? Uopne klijenčat. Da. Da, da. Veselim se, baš se veselim. Jeste. Sad se ispucaj. Opet mi se kiša. Sad se ispucaj u svom predimenu. I onda... Kad... Uđeš... Gotovo. Ma sve je to super, kad nemamo ljudi koji nas uznemiravaju. Pardon. Ti se Olga javila da potvrdi da će doći ili neće. Ja rekla da će proba doći i to bi mi bilo jako drago da dođe. Tako da. Dobro, ona je baka, pa razumijem to, pa nije sad baka servis. Može ona to nije šta i tako, a na kraju može ispast. To smo više puta naučili od maloga. Čuj, ja bi volio da dođe, bilo bi... Ja bi isto volio da. Kad ne može otac Kirko. Pa dobro, od njega ne možeš neći Kirko. Stvarno? Pa dobro. Jedno ne mogu da pijem. Да.
Aha. Ljude ki mi se opraštamo u ovom svetu, vidimo se. Vidimo se. Idućem. Eto, dragi naši, mališa je ostao sa bakom, mi smo došli malo ranije, baka je odmah iza nas, a mi kao što smo bili rekli u prošlom videu, idemo idemo sa šeficom Olgom dogovoriti restoran. Helgom. Ha? Helgom se zove šefica. Helgom za restoran. Tako da vidimo šta bi nam bilo praktično, šta ne, što bi bilo jednostavnije. I tako. Eto, mališa je malo plako za nama, ali dobro. On stalno radi nekakve cirkuse zadnje vrijeme, to on neki čudan svoj natjera. Pa gledaj, navikao se na nas i onda je to da... Pa nije, dobro, ne kažem ništa, ali... Ali mislim da ovo što pokrade, radi cirkus, da to radi radi Zubića. Da. Da on ima sad neko čudo... Ne, nije inak, nego fazu odbijanja, protestiranja zato što ga boli. I ne može ovoga... Da, samo se bojim, kažem. A valjda neće ništa biti. Ne bi bilo ono... Ti kutnjaci ga valjda zezaju, dok to izbije, onda će valjda biti bolje. Da. I tako. Onda će se opet na normalu vratiti, sa jelom, sa svim. Da. Malim. Tako. Tiho. Tu dvorište je bio. I tako, eto, mi idemo pomalo u restoran. Dogovoriti gdje bi bila proslava daljnje svadbe. I vjenčanje zapravo, što bi moja supruga rekla. I tako, eto. Polako nam si... Vjenčanje, da, svadba bi bila... Svadba prava bi bila da je 200 ljudi u pitanju. Da. Eto. Još kad bi nam se potrefilo ovako vrijeme... O, pa to bi bilo za 5. Da. Tako da... Šta bi drugo rekao? Moram... Frenda Nadu da im je stigla kartica za fotografa. I to je to. Da. E to stiglo. I to je to. Tako da, eto. Ne znam šta bi rekao, veselim se tome. I tako. I ja ulazim u brak. Da. Napravo ulazimo u brak. Da. I da čujem kako ti se ja sad činim ko muž. Super. Sad ćemo tu dogovoriti stvari. Joj, ne znam, ej, ovo je vrućina, još ću ja morat se prebaciti kratko, kako tebi nije vruće? Pa budem se prebacila. A sutra je mališa kod bake, mi moramo još one podsjetnice i sprinte tamo da će... Zahvalnice. Dobro, ali zahvalnice moramo se obući, to će najvjerojatnije u petak. Ne znam kad, subotu, jutro, kad li, vidiš da me sad svi gnjavu, ne mogu one prava stanje nego kreirano. Ja sam mislio da ću printat ono kaj sam naumio, ali eto vidiš šta sad da ja radim. Šta da ja radim? Evo nas ljudi kod restorana, vidimo se u završnici videa i eto, a onda ćemo vam dalje objašnjavati. Gdje idemo i šta radimo. Eto, dragi naši, bili smo u restoranu, vidjeli smo menije, a bože moj. Imamo i tu. Da, imamo ih i tu. A ja sam možda malo i pogriješio,
jer oni su bili tad sa Cameom u suradnji, pa je valjda zato bilo 10% popusta, a kažem, jer da opet idemo gore u onaj makedonski, drugi. Ne, to bi ti... puno duže ispalo. Da. I vožnja autom i sve, a ovo ti je samo prelazak. Ne. Eto ljudi, šta drugo reći, mi se vraćamo doma. Tako je kako je. Riješili smo stvari. I onda ćemo se sad probati dogovoriti svi koji idu. Zvaćemo ove ljude koje mislimo da trebaju doći. I odmah ćemo sutra ili prek sutra javiti. Moramo Sandru malo nagovoriti. I to sve tako da... Kad bi htjela ići Olga, to bi bilo isto dobro. Da. Da. Idemo po ključeve, da ražemo doma ključeve. Čekaj, idemo sad doma? Pa ne znam. Možemo sad do večeri ostati se zbake, pa... Do večer da se onda ne vraćamo, pa idemo. Pa onda sutra samo. Pa dobro, kako god hoćeš. Pa ne trebamo doma ići, ne isplati nam se. Pa dobro, doma, da to te i pitam. Pa gubimo ovoga. Da to te ljubavi i pitam. Zato te i pitam. Samo onda dođeš doma već i oto porušiš. A da, pa zato te. Da, zato te. Zato ja tebe i pitam. Ovaj prvi meni mi je čak i bolje. Da. Tako da ono... Ne znam. Ne znam kaj ja ti sad kažem. Evo moja draga... Mi nije. Učavam. Pohla plata, pohla na pobreće, pohla na pijeva. Vrstići s tankovem, pohla na pijeva punjena šunkom i sirom. Piruške punjena šunkom i sirom. Uglavno jela, mesne plate, lježenak mesa sa raštilja, jema. I tako dalje, i tako dalje. Da. Da, prijatelj. Da. Kažem, to je super i bit će to okej. Da. Ne. Kaj da ja drugo gledam? Eto. Eto ljudeki, mi sad zatvaramo naše druženje, ali se vidimo u predvečerje kada krećemo na prvi dan daročničkog tečaja i znači snimamo do petka kad dobivamo našu dragu potvrdu. Da. I to je to. A ostatak ćete vidjeti kroz naše videe i to je to, što drugo reći. Družit ćemo se, danas ćemo podsjetnice za naš kanal printat ili sutra. I to je to. A do tada uživajte, šerajte nas, lajkajte i sve drugo.